Oca i sine. Dobro, ajde. Ajde, možete. Ajde, koje? Ajde. I sina i svatoga duha, amin. Ajde sad, znaš kao na hor. Amin. Čekaj, koje ćete venčanje? Venčanje. Uskrs, venčanje. Izađi. Vlado, pristupi Priđi kam vam. kultaru. Vam. Pristupi. Tuj da staneš! Dobro, Pope, Vladi, Pope. Tuj! Izvolite, Pope. Ne, izvolite moje venčanje. Miranda. Čekaj. Kao, ovo ti je cura, daj ruku. Daj ruku, ovo ti je cura, razumiješ, kao vezani ste, spojeni ste belom krpom. Dobro, neka ga. Ovo ti je krst. To je mora, pazite bre! To je. Ja ti Bože apostolo, aleluja, aleluja. Pope, malo vodi. Čekaj. Osačava se ra Božja. Koja? Garka cuni krst i venčava se ra Božji. Kako se zoveš? Vlada, u ime oca i sina da čuvate kućni prag. Na cudi smo krst. Će ti bude dobro i te na tebe. Ti ne možeš se kaješ što iš tuđu kuću. Ćao. Aj, nek vam je u sreću. Jao. Čekaj, Ajde, Đurđe, mora begaj da mu paziš kurac, žen... Gasi sve ti je. Nema nerviracije, mi smo braća svi. Pa dojme ti sve.